Mi kažemo, u subotu nas čeka jedan jak rival koji ima visoke ciljeve i velike ambicije, ali dolazi ovde, igramo kao domaćini, tako da, kako si ti malo pre rekao, mi se ne plašimo nikoga, poštujemo druge ekipe, ali želimo da pobedimo. Jeste, mi smo ipak ekipa koja, slovo možemo reći, u drugom delu igra malo zbiljnije. Uspeli smo da se konsolidujemo posle tolikih povreda, rotacija, dovođenje i odvođenje igrača, odnosno odlaske i dolaske igrača. Imamo posle odigranih šest kola, imamo ukupno 4 pobjede i 2 poraza. Mislim da to nije za podcenjivanje i sigurno i oni to znaju i ekipa Srema to zna i sa takvim respektom i će doći ovde se sa nama nadigravaju i mislim da ako budemo igrali motivisani kako znamo i imamo kod kuće, mislim da možemo i tekako da pobedimo. Koliko su ozbiljni kao rivali i kakve planove imaju, govori to je ovo prva ekipa, da tako kažem, koja dolazi dan ranije, spavat će tu pred utakmicu. Pa dobro, to govori pre svega o ozbiljnosti kluba, o njihovim ambicijama. Oni stvarno imaju realne šanse da uđu u prvu ligu. Nadam se i smatram da ćemo biti primorani da traže pobedu u nekom sledećem gostovanju, jer jednostavno smatram da mi ne smemo da dozvolimo da nas pobedi bilo ko na domaćem terenu. Radi se o ekipi Srema koja je sastavljena od iskusnog trenera, pre svega predvodi ih iskusni trener, sastavljena od iskusnih igrača, pre svega Smiljanića, Vasiljevića na poziciji 1-2, Kasabašića, pojačani su na poziciji 2 Simićem, naravno Đorđić, sećate se njega od prošle sezone, veliku muku nam je predstavljao ispod koša, ali mislim da smo trenirali dobro, da smo dobro utrenirali taj neki detalj koji će, smatram se, nam davati najviše rezultata na sledećem meču. Situacija je u redu što se igrača pogleda. Jeste, što tiče situacije na treningu, sve u redu. Skansi je vezao cijelo nedelju treninga. Juče nije bio na treningu Luka zbog škole, nadam se da će danas svakog trenutka ga očekujemo da dođe, tako da će nas biti dovoljno za 5-5. Navikli smo da radimo u ovakvim uslovima, pravili smo rezultat u ovakvim uslovima i nadam se da ćemo, ako budemo ispoštovali to što radimo na treninzima, ako budemo realizovali na utakmici, mislim neće biti nikakvih problema.